Neke bendove su tehnički vrlo zahtevni. Neki ne žele da daju intervjue, a neki zabranjuju televizijski prenos. Koliko je teško napraviti da sve funkcioniše u najboljem redu na najvećem srpskom festivalu, saznaćemo od ljudi na kojima je velika odgovornost. Pa mislim da ćemo ove godine najviše pažnje posvetiti slici, odnosno preći na digitalnu sliku 16:9, da ćemo dobiti jedan bolji kvalitet, jednu veću količinu informacije u samoj slici, u samom zrnu I da će exit izgledati mnogo bolje. Ali recimo ono kao najveći bendovi možda koje sam ja radio, Tomo Loko, Billy Idol, Manu Chao, oni su bili ono krajnje, ma slikajte gde hoćete, zavucite se s kamerom, gde god hoćete, samo nemojte ono kao da idete mnogo ispred naše glavne zvezde. Billy Idol je tražio 12 devojaka da stoje na bini iza njega I samo da džuskaju, eto, tako u mraku. Ko njemu je to bilo ovaj gušt da kada završi pesmu, okrene se, ne znam, igne neko od njih, vrati se, otpeva neku drugu pesmu, taj koncert je stvarno bio fantastičan. Bilo je različitih zahteva, znači od određenih bendova. Recimo, seća se Morrissey, nije želao da osjeti nigde miris roštilja u blizini, ni na bini, ni tamo gde je dolazio na binu. Televizija, za razliku od filma, ima samo dva žanra. Jedan je direktan prenos, a drugi je sve ostalo. Taj stres tog živog prenosa I podigne svima nivo odgovornosti. Jeste stres, ali je I zadovoljstvo kad se završi. I znaš kako nam je bilo na egzitu? Moraš da vidiš slike. Ček, nije ovde. Aha, evo je. Ovo je na samom dolasku, slikom s mosta. Tvrđava je izgledala svetski. I gužva je bila svetska, ali ne nalaze, vredela je čekanja. E, ovde smo se malo odmorili, ovde smo pili, jeli. Ovo su neki čobani budale. I ovo. Jao, vidi ovo, svitanje. Najromantičniji deo večeri. I na kraju smo naravno završili na chill out stage-u. I to ti je to. Moram da palim, evo ga bus, ćao! Po samim nastupima se ovaj vidi otprilike kad se to ukači jedno sa drugim, bend I zvuk I kad je cela kombinacija, kako se kaže, dobitna. Ovaj, recimo, prošle godine I po poseti, po celoj atmosferi, recimo, Manu Chao ovaj, uradio možda najbolji posao. Recimo da u tu prvu ligu spadaju, šta ja znam, Download festival u Engleskoj, ovaj Pink Pop u Holandiji, Grass Pop u Belgiji, Roskilde. Produkcijski je to jako, jako blizu, mislim, nema, nisam baš neke velike razlike vidio, ovaj Exit, vrlo dobro. Ovaj festival postoji već 10 godina I svakim danom je sve bolji I bolji. Danas on skoro da se ne razlikuje od ostalih priznatih svetskih festivala, a to u Srbiji definitivno nije lako uraditi. Madonna, uživo u Beogradu. Stikljeni Sweet Tour, 24. avgust, Ušće, Madonna I specijalni gost Paul Oakenfold. Karte u prodaji na geekstix.com I u filijalama Erste Bank. Madonna, u produkciji Live Nation and State of Exit. Više informacija na madonna.com, album Hard Candy u prodaji.